Шоу, кой вам обрезава пулс. Добре. Добродошли на тестирање. Изволте. Како се осећате? Па, мој мото је истина је најјаче оружје. То је један од изрека које ја често поминјем у животу. Дакле, сад је време да проверимо да ли се придржавам. Gledat ćete. Da li je tačno da su vam za potrebe snimanja jedne serije podmetnuli viski da popijete? Da vas počinjem, molim vas da budete mirni. Da li je vaše ime Tihomir Stanić? Da. Da li je tačno da bi mnoge stvari života promenili da to možete? Ne bih. Tako je kako je. Ali sam spreman da ispaštam za sve što sam grešio. Znači, to što je bilo, bilo je. Ne bi menio ništa, a platit ću cenu za mnoge stvari koje sam pogrešno uradio. A da li vam dolazak mlađe generacije predstavlja problem? Ne, naprotiv, radost. Veliku radost. No, ništa lepše. I to ne samo među glumcima, nego tu na snimanju upoznajem divne mlade ljude koji studiraju druge ove smerove, režiju, organizaciju, i tako, i stvarno su i znanjem svojim i entuzijazmom impresioniraju. Da li je tačno da dugo niste snimali i radili, te da vas je u nekim trenucima to vodilo u depresiju? Da, jeste, to je ranije bilo. Nisam često ni hteo da snimam, jer me nije zanimalo ništa što se snimalo u to vreme. Imao sam neku dozu prezira prema onome što se radi i nisam hteo da budem deo toga, a onda posle me nisu ni zvali i bio sam zbog raznih stvari u tim raznim depresijama. Mislim, depresija nije prava reč, ali čovjek bude i očajan zbog toga. Dobro, a da li je tačno da niste bili oduševljeni kad ste videli da serija 12 reči, da će vam glavni partner biti Viktor Savić? Nije tačno. Ja volim Viktora mnogo. Baš ga volim. Obradovao sam se kad sam vidio da će on da igra. Da li je tačno da su vas nakon ove serije mnogi advokati zvali i govorili kako ste odlično predstavili ovu branšu? Nije tačno, ali neke žene su mi pisale poruku da im se dopada to što igram i kako igram, a da inače vole advokate. Tako da, mislim da je to više znači nego da su oni sami se prepoznali. Da li se kajete zbog poroka koje ste imali u životu? Ne. Ne, to su moji poroci. Ja ispaštam zbog toga, ali neka im se. Samo sam svestan da ću dugo otplaćivati još razne greške, mislim, koje sam ja poročan pravio. Porok je sastavni deo ličnosti čovjeka. Snaga je ako se uspe pobediti porok. Tu onda, to meni recimo, onda mene čini srećni svest da sam pobedio neki porok. Dovoljno je, na primjer, kad je ovako ružan dan ili kad nešto ne ide kako treba, meni je dovoljno da se setim da sam uspeo da prestanem da pijem i da budem srećan zbog toga. I da se probudim s tom svešću, s tom idejom i da budem srećan ceo dan. Da li ste jedan deo života proveli tako što ste živjeli u hotelu? Pa na snimanjima. Dugo sam bio po hotelima. Vjerojatno su vam se smučili hoteli. Da. Nisu, ja volim hotele. Da li su tačne glasine koje kruže gradom da ste se razbili? Pre 30 godina sam se razveo. To je tačno. A živim sa ženom sa kojom se nisam nikad ni venčao, pa ne mogu da se razvedem. Imam dvoje dece. Znači, ako se odnosi na onaj razvod od pre 30 godina, tačno je.
Da li je tačno da su vam za potrebe snimanja jedne serije podmetnuli viski da popijete? Da, možda mi nisu podmetnuli, ali greškom se tu to našlo i popio sam gutljaj i bio sam besan koris, hteo sam da sam imao neko oružje ovog rekvizitera Mikija, ili da sam ga video, mislim da bi mu glavu otkinuo. Onda sam se uplašio, onda sam shvatio da se to desilo slučajno, da nije zaista čovjek kriv i onda sam bio pijan od tog jednog gutljaja. Jako i sam mogao da popijem 2 litra dnevno i da ostavim na nogama od tog jednog gutljaja, ali to je zaista posle 17 godina sam prvi put okusio alkohol i bio sam pijan kao ono, dosta zanimljivo osjećanje. Ali je dobro što u suštini ja nemam strah od tog da ću greškom popiti, nego je, a imao sam. A sad posle toga sam se oslobodio i tog straha. Dobro. I da li ste me lagali bilo šta na današnjem poligrafskom testu? Nisam ništa. I trudim se da, inače ne lažem. Ako ne mogu da kažem istinu, ja onda prećutim ili hrabro kažem, čak i ženi, od koje se najviše plašim, jel? Ja kažem, neću da ti kažem. Mislim, ako ne mogu da kažem istinu, onda neću da kažem, onda ćutim. Ako ova mašina kaže da sam nešto slagao, onda menjajte mašinu, pokvarena je. Dobro, test se završava, molim vas, ostanete mirni. U nastavku. Svaka svesna laž stvara takav teret. I to ne može čovjek, ne može da upamti šta si slagao. Evo, gospodine Staniću, drago mi da vam saopštim, ste jedan od retkih koji je prošao test. Bili ste iskreni od A do Š, što se kaže. Pa meni baš to nekako prija, što je tako. I ljudi nisu svesni, ljudi koji lažu. Dobro, postoje patološki lažovi. Ali kad svesno lažeš, mislim, čovjek može podsvesno slagati. Ali svaka svesna laž stvara takav teret. I to ne može čovjek, ne može da upamti šta si slago, ne, i ne možeš da živiš s tim. Dalje, reč u Bibliji kaže, u početku beše reč, reč beše Boga, Bog beše. To što slažeš, to stvori takav svet. Ti kreiraš, onda svet laži. Nadam se da će drugi da se ugledaju na vas. Jer u laži su kratke noge. Uhvatite ih ili vi ili neko iza ugla. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. I svako dobro. Doviđenja. Prijatno. Thank you.